Golija je jedna od najlepših i šumama najbogatijih planina u našoj zemlji, te je zbog očuvanosti prirodnih i kulturnih vrednosti upisana na UNESCO-vu svetsku listu rezervata biosfere. Ta planina je prošle godine bila jedna od najposećenijih destinacija u Srbiji i prostorno zauzima 100.000 hektara. Kako je ovih dana na toj planini? Izvestit će nas naša Milena Sokić. Golija, jedinstvena planinska lepotica, bogata prirodnim lepotama, prostire se na 100.000 hektara, a više od 70% njene teritorije proglašeno je parkom prirode pod zaštitom države. Priroda na lepotama kojima je darovala ovu planinu nije štedela, iako je još uvek turistička nepoznanica, svakim danom se obogaćuje novim sadržajima. Turisti su oduševljeni sa gustom šumom, bujnim pašnjacima, izvorskom vodom. Pored svežeg vazduha, zdrave hrane, na raspolaganju su nam i brojne aktivnosti kako bi to bio i aktivan odmor u prirodi. Zima na Goliji je posebna, a staze koje je sama priroda izvajala idealne su za ljubitelje skijanja. Ovde se mogu napraviti i prvi koraci na skijama, a šansu da pokažu svoje umeće imaju i oni najiskusniji. Nigde nije lepše nego ovde, obožavam Goliju. Volim se sa drugarima i skijamo se svi zajedno, pa onda odamo na pauzu, malo se poigramo u snegu pa se ponovo skijamo. I nekako se osjeća neka prijatna atmosfera, neka domaćinska. Sama ova situacija zbog epidemije nam je i doprinula da imamo dosta više turista i zadovoljni su i uslovima i samom stazom. Ljubazni domaćini na ovoj planini spremaju najkvalitetniju domaću hranu, koja je idealna posle boravka na svežem vazduhu. Iako nema velikih hotela, apartmani i bungalovi pružaju udoban i bezbedan odmor. Ovde je bezbedno na visokoj nadmorskoj visini sa zdravom hranom, zdravim vazduhom, čistom prirodom, divljom prirodom. Svi koji žele da uživaju u netaknutoj prirodi, pravo je vreme da krenu put Golije.